spadaju pod vor, to je to. A traktorom je nešto. Carlo di Pofenda. Ok. No, qua. Pa gore, gorše ti je dok je što manje. Gorše je. Gorše je dok je što manje. Ne, kad je žila ovo, svi ćemo manje. Al boje ti je na dužinu. Pa nije, dobro, ajde. Ovo je sad je tu u pesu. Pa, evo moj. A nekako korenje, mi nema.